I pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Ovo je još jedan od daily vlogova. I... Lara spava. Ja sad idem u dublje, zapravo idem prvo po kumu pa idem u dublje. I tamo ćemo da spremamo neke lepe recepte. To je bar plan. Ja sam već i doručkovala i ručala, ima oko 2 sata. Ubacit ću vam nakon ovoga, malo da vidite, jela sam usrenu kašu standardno i očistila sam nešto što ima već u frižideru. A šta ćemo jesti tamo, vidjet ćete. To ću da snimim. Čekajte, deco, da snimim. E, došla sam u dublje, ali sam došla... Dobro, zanemarimo što sam čupala. Došla sam kod ovdje na... Pa na neki naš posjedišt, isto. I treba da uberem koprivu. Evo je, kopriva. Vid, pazi, Anji. Kopriva. Snimi mene! Hoću. Treba da uberem koprivu za... Da pravimo tečno đubrivo od koprive. Ha! Tečno đubrivo od koprive za baštu pravimo. Ne. Za baštu. Gdje ova sjeda da vozi auto? Izvini. Ne hoću ja da sedem tu. Ne može, ne može. Hoću ja da... Budite dobre, idem da berem. Evo je. E, ovo je ono što sinoć nisam snimila. Znači, neka kao veganska pizza. Sastav, bolje da vam ne pokazujem. Jer... Paradajz pire, brašno, veganski prijeliv. Ulje, modifikovani skrob, strašno, limunska, boja, aroma, ima svega i svačega što ne treba. Ali mi ćemo pojesti da vidimo kako je, nije to riba. Imaju kao ovi neki carrot triangles, šta je to da vidimo? Sticks. I da probamo ovaj sladoled sa kikirikijem. Naravno isto nije zdrav, ali dobro. Ovaj sam ja već jela, neću, ovo sam ponela zbog vas. Sa čime? Da vidimo kako izgleda, ajde. Super. Čuj, s strane. Apsolutno je svejedno, samo se pocijepi. Kolicka je malo. A ja ti kažem, šta ćemo mi da snajdemo to? Vidite kolicno je ovo. Vidite, ovo sam za mene je ova jedna cijela. Slušaj, imam ideju, ovo taman dvije da stavim u flek. Veliki. Pa da. Vidite, kolicno je ovo. E, moji vegani. Sad će svi vegani da me otprate. Bolja pizza, 100% odmah znam da je naša bolja, ali ajde. Neće moći da stane, bože, ili pa šta ćemo sad raditi? Vidimo veganke baciti. Ja ne pravim, prave Marina, mama. Mama, mama. Lena se ja. Ćao. Leno, javi se, ajde. Ćao. Jelena, ja budem uzbuđena. Javi se. Kaži čao, Anja. To je naš mali mrgut, ne zamerite. Pravimo vegan kobasice sa o tofu sira i šampinjona. Tofu sira i šampinjona, jeste. Dok... Ali moram prvo da se izdinsta luk. Ovo ćemo isto da jedemo jer očigledno su male pice. A ovo se pravi za sutra, znači dinstaju se luk i šampinjoni. Samo trougle pravimo, jo? Da vidi, mama. A ovdje, da. A ovdje se kuva ona mešavina za rusku salatu. Jeste, i onda ćemo to da napravimo zajedno sa ovim, da izmešamo i napravit ćemo domaći majonez. Bravo. Veganski. Veganski. Majonez! Anja, prestani. Ne zamerite na ovoj guži ovdje i na tome što ništa nećete čuti. A vi sad se svi utišali kad ja pričam. Pa dobro. E, vidi kako su naštali. Će ovo da liči, Leno. Što ti kažeš? To ćemo da jedemo sad, a ono se pravi za sutra. I ća svima ljudi. Danas ćemo da pravimo kikicu na... Džinovskoj Jovaninoj kosi. I čao svima ljudi. Pa to si već rekla, ajde tamo, polazi. Aha, da. Treba će mi dve gumice, gospođo. Ne, treba ti dvije gumice. Napravi pa će ti onda Marina doneti da mi zavežiš ti. Ja imam paradajz pasku. Okreni tako glavu. Raširit ću me na tri dijela. Ja vidiš ti to. Šta ti kažeš? Tri dijela, pošto je pa rokosna kosa. Na tri dijela uzet ćemo ovako po dvije kosu. Ne znam kako ćete stajati.
podeliti na tri dela, zatim da... Pazi, ovo je... Lara je ušla na sred videa. Pogledaj, molim te, njena glava viri. Vidite kako lepo to ispalo. Kako je to ispalo. Gdje sam stala? Šta, da se ne smijem? Šta, ne smijem se, a ti me zasmijavaš? Ne! I kikica će biti gotova za... 1, 2, ja ću da držim, ček. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ne zna se ugrela. Stavljaj pici, stani. Stavljaj pici, meri 10 minuta. 12 minuta. Ovi berite, ajde. E, dajte neku gumicu za kosu. Onu za tegle, mama, tu ako ima. Mene uplela kiku? Da. Ja sam vrlo dobro uplela kiku, čovjek. Dajte mi gumicu da mi... Viš da mi Lena napravila frizuru. Svaka čast. Umesto ja detetu da pravim dete, pravi meni. 12 minuta. Ja cestam. Vidi, Jovana. Molim. Sad ćemo da snimimo antenu pozadi. Aha, tu kamera. Pa jel vidiš ovde, a ovdje gledaš. A tamo samo da vidiš šta snimaš. Ovdje prijaš. A mene? Pa ne pravim ja, ona pravi kikicu. I evo vidite ovu kikicu koju sam napravila. Baš lijepa. Baš lijepa. Bravo. Najlepša. Bravo. Pice, jel ste vi sigurni da je ovo gotovo? Njam. Pa dobro, bravo, da li je živo unutra? Nije, dobro. Čega bude živo? Kaže Anja da je ovo njam, vidjet ćemo da li je njam. Njam. Nek se ohladi malo. Nek se ohladi malo. Šta sad hoćete da radite? Dodajemo nuči kumila. Dodaj se ovo blago. Pa malo je bravo. Dobro je. Dobro. Nuči cijeni kvasac. I šta sad ide? Sad ide. U, miriši. Zamiris. Kako sir. Dobro. Znači, vidite da ovaj secko može radi sve isto što je multipraktik, da znate. Samo neću moći duplu meru. Pa dobro, manje je. Ali je odlična stvar. A ćemo mi to otprilike podeliti. Naravno, boš. Da, 100 godina mu ima. Jedan tofu sir i pola ove mere. A ostavit ću mere u opisu videa. Pa da. Marina spremi nožić. Sedi, lezi. Koliko ide? Pa šta znam, 3-4 čena, mi volimo beli luk, pa smo malo više sami. Dimljena paprika. Stavit ćemo dimljeno sad, da probamo kako izgleda. Znači, 3 kašikice. A bit će ti mnogo? Neće. Nema veze, ajde, nije ključna baš ta pasta, može bez nje. Treba pasta od paradajza, a mi je nemamo. 2 kašikice soli. Inače, ovo sve radimo otprilike, ali sad eto, po meri. Koliko ide limuna? Pa ide 2 kašikice. Ajde, 1, 2, dodat ćemo još jedno. Šta ti hoćeš? Vrganj? Ne eksperimentišemo. Nešto što nije u receptu, a to su vrganji. I koliko njih dodajem? Po ovo sad što nam je ostalo u frižideru. Malo, evo, izbrojite vrganje, pošto eto, tako se ovdje yes. Kuva u ovoj kuhinji. Tako je, e, a ovo ćemo tamo u taj deo. Podsjedim se. To je tako drugi deo. Je. I to je to. To je to. To je to. I ovo se meri. Sad. Ovo je recept. Dodala smo i malo bibera ovdje. To smo zaboravili. E, evo kako treba da izgleda. Znači treba da bude skroz samleveno, zato što sad ide pulpa bademova, tako i šta neš, leblebije brašno. Pečemo ovo. Pa možemo da vidimo kakva je ova veganska. Sad je prasno tanjeti. Da. Ovo nam je više. Nije loše. Da se da jeću. Siri me kao da je... Kao da nije vegan, kao da je pravi. Tako, ovo se hladi. Da, pa ćemo poslije da stavimo, moramo samo... Pa ja ide smeća, samo mi reci. Šta je ovo?
Ovo pravimo sad pohovane... Znači ovo ne sad, ovo treba se ohladiti. Sad pravimo pohovane tikvice. Pohovane tikvice. Gdje stavimo? Ovo su prezle koje je mama kupila, šta on, od hiljade? Ne znam, sastav jer je... Bio. Ne znam bio odavljeno. Bio zdravo. Isključ? Bio organik, tako. A šta je ovo? Ovdje sam stavila kukuruzno brašno, alevu papriku, malo bibera i kurkume. Dobro. I to sad sve izmiješamo. I sa vodom napravimo meso. Očigledno to ide od prilike. Pa ja se izvinjam, ali ja stvarno od prilike pravim sve. Treba da bude ovaj... Vidjet ćemo kad napraviš. Prethodno isečene tikvice posolimo. Dobro. I sada ih valjamo prvo malo u prezle, pa onda u ovu smesu što smo napravili. I onda opet u prezle. I onda opet u prezle. To će biti poznat. Tako. I u epleh. Tikvice su znači na 200 stepeni, jedno desetak do 15 minuta. Jel okrećeš? Ne, nije bilo. To je to, gotovo? To je gotovo. Super. Isto, evo odlučili smo da pečemo i ove. Očigledno sticks. Da, sastave nećemo čitati ničega jer bolje. A gdje ti ovo se pokrilo? Jel ovdje? Znači imamo ove trogliće, imamo ovo. Ode mi na... Ovo je zdravo, a ovo ništa nije zdravo, ali hajde da si jede malo. I kao, dobije se iz neki sos od paradajza. Iz neki sos. Dobije se kao neki sos. Isto bolam, Marina. Vidite, pa malo, vi kako si raštrkala? Pa lijepo da se ispeče. Kaže ovdje ovi sticks, 60% proizvod na bazi repičino ulje i bademov griz. Pa ovdje ima više ulja nek bilo čega. Ovdje ako ima jedan dobar sastojak. Što kažete na kiku koju mi je Lena napravila? Svaka je čast. E. Ovo je razlog zašto su vegani bolesti. Ovo je čist junk food, čista prerađena hrana. Prepuno ulja, soli, šećera. I čudo što su... Zašto vegani, vegetarijanci nisu zdraviji od drugih ljudi. Šta ide sad? Ovo je one su vegan kobasice da se ljudi ne pogubi. Po receptu ide 150 grama brašna od leblebije. A smo mi uzeli... Ali prvi put kad sam pravila, bilo je previše. Tako da sam smanjila mer. A dobro, to je ovaj recept koji ja pokazala ljudima. Da, ali to treba da se koriguje. Nije 150. A nije 150? Sad ćemo vidjeti 50 grama. Prvo znaš koliko si tu stavila? 100 grama izmereno. Aha, pošto su dve mere, trebalo bi da bude... U stvari se stavlja brašno sve dok ne možeš da, dok možeš da praviš lijepo kobasice. Evo ovako, dodali smo ukupno 200 grama. 200 grama. Znači 100 po meri. Znači nije 150 ono što piše u receptu, nego 100. Ovo stavit ću ja u videu, u opisu videa tačna mera. Deluje malo da je ovako, ali kad se suvim rukama, znači ja uzme suvi. I znači napravimo ovako lijepo. I onda se lepo pravi. Može da se oblikuje, ne lepo. Jest, može da se pravi kobasice. Odlično. Mada ja ovo pravim na dasci, ali aj sad. Dobro. Eto. Možete da pravite koje god veličine hoćete. Ako me čujete uopšte jer Lara, Lena priča u pozadini. Lara. Da. Može ćevapi mu, pljeskavice mu. Evo Leno, stižem stavim. Kobasice. Znači 50 grama. Oblikujte kako želite. Mogu i pljeskavice? Mogu i ćevapi i mogu i kobasice. Ćao devojke, ostane vas u kuhinji. Ćao. Ćao. Sad ko dolazi? Ja očigledno čuvam decu. Čekaj ovako. E pa mora da dođi da nam baca loptu. Ćao. I evo ga kako izgleda. Skuvam brokoli. Ovo su oni štapići iz Lidla. Ovo je isto iz Lidla. Ovo smo mi pravile, to je Marina i mama. Tikvice. I ovo isto vegan kobasice. Ovo isto iz Lidla dobilo se uz ovo. Ovo je neki pirinač sa šampinjonima. To je mama izvarila. I salata. I sad ćemo da vidimo da idemo dalje zdravije. Naše ili kupovno? Šta ti kažeš? Naše. Kako to? Da prvo probamo ove nezdravije.
Šta je? Gde me šavić? Pa s kontra si okrenuo. Nema, ženo. Ja hoću da probam ovaj jer je to jedini koji nisam još jela. I ja jedem ono isto. Ovo je isto što ona izabere. Ovo je s kikirikima, ja volim kikiriki, tako da ajde, da vidimo Lenu. Čekaj, ja umaram. Evo, Marina se ubacuje samo sa slanom. A ja? Ovo je belo. Možu samo ovo belo i... Ovo je moja tu... Meni je se sviđa ovaj. A koji je bolji, od jagode, kad mi napravimo ili ovaj? Jagode i ovaj. Pa koji je bolji, ovaj ili jagode? Oba. Oba. Ćemo da se odjavimo sad. Ne. Cijela ekipa. Kako ja. Dođi vam, Anja. Dođi vam. Meni se ovaj sviđa. Dođi vam. Evo, baci Anji, ne moraš mene. Idi, idi kod Ane. Sede. Sede, Anja je u posebnoj, zato ima najlepši sladoled. A Lenu, ubaci se odmah. Mama, ima. Sad kažemo ovako. Ako vam se sviđa ovaj video... Mama, lajkujte i kucu. Lajkujte ga i... Subscribeujte se na ovaj kanal ako želite još ovakvog sadržaja. Šta ti pričaš? Pa imaš štapić u nudu. Imaš štapić u nudu. Vidimo se. Ćao.